svima, ja sam Jasmina i dobrodošli nazad na moj kanal. Danas sam odlučila da snimim nešto što nikad niste vidjeli na mom kanalu do sada sigurno, nešto malo drugačije. Znači, danas sam htjela s vama da pričam otvoreno i da vam kažem kako neke stvari stoje ili vam ne stoje. Jednostavno, pukao mi taj neki film, kako mi kažemo u Bosni, poslije sad zadnjih ovih nekih dešavanja i odlučila sam da sjedim pred kameru i da vam kažem kako neke stvari stoje i kako jeste. Znači, ista pitanja mi šaljete u poruke ili pišite u komentarima negdje, a to su da li sam prestala sa snimanjem i da li sam planirala da prestanem sa snimanjem itd. Video prije Španije, znači prije mog odlaska u Španiju, objavila sam video, znači Valentine Snacks i tako, znači posle toga nisam što stigla da snim zato što sam, znači, bila tamo. Na Instagram sam postavila slike koliko sam mogla, čak sam ispod jedne slike objasnila neke stvari, međutim, ljudi su jednostavno gluhi na ono što ne žele da čuju, jel tako se kaže, ali u ovom slučaju jeste da su neki ljudi slijepi na ono što ne žele da vide i da pročitaju, to jeste. Znači, ja sam napisala ispod da nemam dobru konekciju, da nemam, znači, da imam problema s internetom, da sam u Španiji i da vam snimam vlog, da ne brinite. Tako nešto, na taj fazon sam napisala. Međutim, poslije toga ja sam dobila 1000 pitanja da li ćeš snimati vlog, zašto si toliko bezobrazna, zašto ne snimaš vlog, zašto si toliko bezobrazna, imaš 16.000 pratilaca, ne snimaš videa, zašto si toliko neodgovorna, zašto svakva, zašto sam gledala, ppp. Ja sam bila u fazonu šta je ovo, znači šta je ovo, ne znam, nisam mogla da vjerujem, znači kako možete da postavite tako neka pitanja ako sam vam ja ispod jedne slike sve lijepo objasnila? Ja, ako niste vidjeli jednu tu sliku, ne znam, mogli ste da shvatite postali 10 slika jer sam ja ispod skoro svake slike napisala, znam svake slike gdje sam i šta se dešava u tom trenutku itd. Mislim, bila sam fazona, ja snimam njima vlog i to je to. Međutim, kako su dani prolazili, ja nisam bila sigurna da li ću ja taj video uopšte objaviti, da li ću ja nastaviti da snimam taj vlog. Ali jedan je istovremeno sam ja dobila komentare koliko sam ja bezobrazna, drska, bla bla, znači ne znam, neću više da komentarišem, da pričam o tome šta, kakva sam komentare dobila, što je bilo malo za ne povjerovati jer prije toga nisam dobivala baš tako hate komentare ko tad. I bila sam u fazonu, ma neću im snimat vlog. Ali opet poslije sam bila u fazonu, ok, snimam vlog pa ću vidjeti kad dođem kući da li ću ja to objaviti ili neću. I znači, bukvalno, svaki dan ja sam, znači, ustanem, snimim se, jedem, snimim se, znači, bukvalno svaki korak sam snimala, gledala sve moguće zanimljivo što ima da snimim, da svaki, da vas provedem isto kada ste bili sa mnom tu, znači, svaki fini detalj, svaki moment, sve sam snimala svaki dan, znači, svih, znači, od četvrtka do četvrtka, svaki dan sam, znači, svi 7 dana sam snimala to, onda sam išla i kupovala one slatkiše za video, probavanje španskih slatkiša, znači ja sam sve vrijeme mislila o YouTube-u, znači sve vrijeme dok sam ja bila tamo ja sam mislila o tome, znači planila sam bila i neku zadaću da radim, ali ja to nisam ništa dotakla, ja sam, znači, više bila fokusirana na to kako ću nešto snimiti nego kako ću nešto naučiti napisati, međutim, ništa. I zadnji dan, znači, ne, evo slagala sam malo prije, bila zadnji dan kad smo se vraćali kući, nisam ništa snimila, zato sam rekla neću snimati to i to, znači jednostavno ko mi snimam, jednostavno ne znam, poslije svih nekakvih komentara nisam htjela da snimim, jednostavno, no. I došla sam kući i bila sam u fazonu, rekla sam, objavit ću video španski, probavanje španskih slatkiša, pustit ću da taj video bude neko vrijeme na kanalu, poslije toga zatvaram, brišem sva videa s kanala i zatvaram svoj kanal. Zatvaram Instagram profil, pravim privatno, sve moguće što gdje ste vi mogu pristupiti meni i otvaram nešto novo i privatno i ne želim više da budem u javnosti. Znači, ne želim, ne kažem, ja sada sam popularna toliko, ali jednostavno sam rekla sebi, ne želim više da budem izložena javnosti i vama i da komentarišete moj život, je li dobar ili nije, itd. I zato, posle tog videa, nijednog videa nije izašlo, znači jedan video posle toga nije izašlo, niti sam ja planirala da snimim jedan drugi video. I, znači, tako sam sebi rekla bila i rekla sam i mami da prestane s YouTube-om, što ona nije joj bilo drago i svima ostalim kojim sam rekla i svi su reagovali šta, imaš 17.000, nemoj, bla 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 bla, radi ono što voliš itd. Međutim, nije to da ja ne želim, da ja, znači, jednostavno, dok vi govorite sebi, gasim sve, znači, gasim YouTube kanal, brišim taj Instagram profil, pravim novi Snapchat, sve,
Istovremeno dok vi to govorite sebi, osjećate grižnju savjest za 17 ljudi koji vas prati, znači koji su kliknuli ono pratim, znači s kojim se sviđa nešto što ja radim. Imate neku grižnju savjest, znači zatvaram sebi neke puteve, sve da radim ono što volim, što mi se sviđa. Istovremeno na čemu mi sve mislite, ali istovremeno znate da vi hoćete to da uradite, koliko god vi mislite da nećete. Međutim, kad sam se probudila i upala internet, dobila mi je, meni inače zatvoren notifikacije za Instagram, zato što mi je malo previše, pa mi je zašto pa telefon, iPad. I zato što pa telefon, međutim, iPad nije zatvorena i da, bila je poruka od jedne dvojčice, ja sam to otvorila jutros, znači bukvalno kad sam se probudila. I pročitala sam tu poruku, ta dvojčica je toliko puna pozitivne energije i toliko mi je lijepih riječi rekla u jednoj poruci, da sam ja ustala, zahvalila joj se i nisam mogla da vjerujem da neko možda izvoji svoje vrijeme da onako nešto lijepo napiše meni. Ja sam ustala, jela, našmukala se, poslala vam sliku da mi pišete pitanje za Q&A i čekala i da snimim video. Međutim, i dalje, poslije na tom Q&A, na tom, poslije tih pitanja, bilo je užasnih komentara, vezi mog, znači, neredovnog snimanja. E sad, znači, taj period sad zadnji, što zadnje dvije sedmice nije bilo nikakvog videa, jest taj jeste taj razlog što sam ja mislila prestati s YouTube kanalom. A inače, što nekad ja ne snimim, što se vi ljutite na mene i na druge YouTubere, što ne snimimo više od jednom sedmično, što nekad ne snimimo uopšte da snimimo u sedmici. Ja sam, evo ja iskreno govorim, ja prije što sam počela s YouTubeom, ja sam mislila zašto, zar ne mogu da izvoji sat vremena dnevno da snimim jedan video i sat vremena da ga edituju, zar je to toliko teško da izbacuju tako redovnije videa. Međutim, kad sam počela s ovim, shvatila sam zašto, jel? Jednostavno, radnim danima mi imamo obaveze školske isto kao i vi, znači i mi isto učimo kao i vi. Jednostavno, dođemo isto tako umorni iz škole kao i vi, itd., itd. Subotom i nedeljom, znači vikendom. Isto kao što i vi, želite da vikend provedete smirano, da ležite, da gledate seriju, film, da nešto učite, da nešto radite, jedete, znači bez da izlazite napolje, da baš nešto provedete fino vikend, jel, bez ikakve stresa i nervoze. Tako isto i mi, kad se probudimo vikendom da ne možemo, da nam se ne da našim kad se taj video, jer da mi to ne želimo, nego jednostavno ne možete, jednostavno, ne znam, valjda razumijete šta mislim, znači i mi smo, samo sam htjela vam kažem, smo i mi ljudi kao i vi. Jednostavno nas, i pored svega toga ja jednostavno na svom kanalu ne želim bilo kakva videa, znači prije sam objavljivala bilo kakva videa, sad ne želim da ih objavim, znači samo da bi objavila nešto. I ne želim da objavljam videa onakva kakva ja ne volim ni da gledam sama, znači ja ne volim, znači da ne znam koliko volim nekog youtubera, ako ja vidim da on snimio favoriti mjeseca tog i tog, ili potrošeni proizvodi, ili ne znam ja, online, kako naručivati sa online stranica, sa online sajtova, znači sa tih nekih sajtova, jer sam i to pitala da snimam, ili ne znam, nije tako neki ta video. Jednostavno, ja takva videa ne želim da snimam zato što ja takva videa ne volim ni da gledam. Pa sam sad kažem, nemojte da ismijavate nekoga za ono što neko jeste. Znači, svi vaši hate komentari, ja sam znači vidjela od naših, sad ne imenujem, youtuberki, neke kao, napravili ste neke fake Instagram profile, gdje pišete odvratno o tim osobama i gdje jednostavno postavljate ružne slike tih osoba, znači sve moguće da tu osobu ocrnčite, tako reći, da bi neko, jel, i svi vi koji followujete takve stranice, nemoj da vas shvatim, jednostavno, svako ima razlog za nešto što radi ili ne radi, znači, niko ne radi nešto bez razloga, svi imamo razlog zašto snimamo, zašto ne snimamo, zašto smo se obukli na taj način, zašto se nismo obukli na taj način, zašto volimo ovako i zašto onako. Znači pustite ljude da radi što hoće, vi volite svoj život, imate svoju porodicu, svoje prijatelje, sebe na kraju krajeva o kojem trebate da brinete. Znam se kako vaš neki besmisleni komentar može povrijediti nekoga drugog. Uzmite sebe kao primjer, zamislite da vama tako neko nešto piše i kako bi se vi osjećali u tom trenutku. Znam da ima nekih youtubera koji stvarno izbacuju bilo šta na YouTube, koji uopšte ne pazi na pozadnju, koji uopšte ne pazi na okolo, znači imaju nešto ispred sebe i onda se oni vide u ćošku ili ne znam ja. Znam da ima takvih youtubera, ali dalje nemojte da ih hitate na taj način. Jednostavno,
onda su znali bolje napraviti, da su se bolje snašli, oni bi to uradili. Znači, i dalje tu postoji razlog zašto oni nisu to bolje napravili, uradili itd. Pojenta ovog mog videa jeste bila da vam kažem zašto nije bilo mojih videa i zašto sam jednom trenutku bila prestala, i to je bilo malo zbog vas i zbog vaših tih nekih komentara. I druga stvar što sam htjela da vam kažem i što sam pokušala, valjda se nadam da sam vam nešto nekako objasnila. Jednostavno budite pozitivniji, gledajte malo pozitivnije na stvari u životu koje vam se dešavaju oko vas i oko svih ostalih ljudi oko vas. Ako imate, ako ste imali loš dan, ne mora znaš da vam je čitav život loš i jednostavno to je samo bio jedan loš dan i ujutro se probudite sa novom energijom i novim početkom i krenite dalje. To sam rekla 100 puta, ali evo ponavljam još jednom. Znači, svaki put kad uzmete da dislajkujete nešto, da napišete nekom neki hate komentar, ili pogotovo da napravite neke fake hate stranice o nekim ljudima, uzmite sebe kao primjer. Uzmite kako bi se vi osjećali da vama neko tako nešto radi. Da vama neko tako nešto govori za vaš trud, za vaš izgled, za vaš styling, za sve drugo. Znači, nemojte da osuđujete druge ljude, jer da oni mogu, oni bi i možda oblačili se bolje, i šminkali se bolje, i izgledali bolje, i radili neke stvari bolje. I da svako od nas daje naše best da uradi neke stvari, iako nekim ljudima se to ne čini da je to best, pa tako nađu razlog da hejtaju to. Uglavnom, budite pozitivni, gledajte malo pozitivnije na život i na te neke stvari u životu i nemojte bez razloga da tako tu neku negativnu energiju prospate. To besmisleno, bezazleno napišete, a nekom puno znači. To znači, ja neću odustati od YouTube-a, znači sjedla sam 2 sedmice, razmišljala sam i odlučila sam na kraju, znači svega ovoga, da ću nastaviti sa svojim YouTube kanalom i da neću 100% odustati. Tako da, to je to, vi ne obazirate se na ružne komentare, vi ne pišite ružne komentare i malo više pozitivne energije i bit će nam bolje svima u svijetu. Tako da to je to, ja vas sve volim puno i mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!